Nalazimo se ispred MB balona. Ako se pitate zašto, zato što kod njih iznenađenjima nikada kraja. Došli smo da im čestitamo drugi rođendan. Čekajte! Srećan rođendan! Ako želite da iznenadite decu, prijatelje, rođake, komšije, kolege, uz malo mašte i još manje novca, možete uspeti u tome. Zaronite u svet balona. Široka ponuda boja i oblika. Vi kažete za koga, a čarobnjaci koji rade u MB balonima izvući će zeca iz rukava ili Deda Mraza, omiljenog junaka, ispisat će vam na balonu šta god poželite, ukrasit će vam ambijent kako zamislite, bilo da stajete na ludi kamen ili vam stiže roda. U ovoj prodavnici balona možete nabaviti i ostale rekvizite za zabavu, vatromete, prskalice, kapice, svećice, naočare za žurke. MB baloni imaju recept da zabava bude nezaboravna. Rođendan, rođendan, živeli, živeli i srećni nam bili. Živeli, živeli i srećni sve bili. Živeli! Požurite, jer povodom drugog rođendana očekuje vas slatkiš i, naravno, balon. Obojite život veselim bojama. Hoćemo tortu, hoćemo tortu, ali torta je... E, torta samo za nas? Ne. Torta i baloni su samo za decu. E, nemoj, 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 nemoj. Ćao!